Naš naredni gost, Zoran Žakularac, kaže prvo je slikar, pa onda bokser. I evo na dar smo dobili upravo sliku vaših ruku dela. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Slušaj, jedino će Tyson da te nadmaši. On ima, koliko ima, 60? Ne, ne, on ima 53, a ja imam 62. Čekaj, ti si najstariji aktivni bokser. Profesionalni bokser na planeti. Znači, mečevi se beleže u... Čekaj, još uvek si aktivan? Još uvek aktivan, da, aktuelan. Trebalo je neki meč da... 14. marta sam trebao da boksujem u... I korona te spreče. Bravo, da, ali to, znači, sad ću, čim se to bude regulisalo malo, ja ću da boksujem u Beču. I pored toga kažete prvo za slike... Čekaj, zabranjeno ljudima preko 60 godina da boksuju. Pa, da kažem, ja imam specijalističke preglede, ja moram da imam sve to. Čekaj, tebe su lekari pregledali i ti izgledaš ko mladić. Pa ne, ko mladić, ali... I da li su ti dozvol? I da voziš kola i da ideš u ring? Čekaj, recimo, dođe neko tri puta mlađi od tebe... Pa toliko ja boksujem sa... Čekaj, jesi prebio od 20 godina, od... U punoj snazi, momke. Da, to je kada... Ja pretežno boksujem sa bokserima koji imaju perspektivu i onda dovode menadžeri mene kao iskusnog boksera da vide gde su im ti njini bokseri. Ja moram da izgubim, tu nema priče, da ih pobediš. Da pobediš tamo i ostavstvo, malo teško. Čekaj, ja sam čuo, žalili su mi se braća Stevanović koji su bili na pragu velike karijere. Imali su nekog gadnog menadžera koji im je više plaćao da izgube nego da pobede. Ako pobede, oni kazni, nema para. Jeste, tačno. Čekaj, recimo da te neki mladić od 18 godina prebije, tebi bi više platili nego da ti prebiješ njega. Pa, Boga mi, moje najmlađe je bio 22 godine. 22, 26, 27. Čekaj, nije predviđeno da ti preko 60 godina pobediš nekoga? Ne, to vam postavljeno. Pa to bi bila atrakcija. Pa bilo bi, znate šta, ja... Ali ne bi dobio honora. Ne bi dobio pare, bra. Ja da imam, recimo, novac, kao što imaju drugi, ja bi boksao svaki mesec dana po svim gradovima, na trgovima, u humanitarne svrhe. A u ostalom, ja sam boksao 4 meča humanitarne smrke pre 4 godine kad su bile poplave. Gde si boksao? Na Adi Ciganli je bio meč. Humanitarni, boksao sam u Novom Pazaru humanitarni meč. Boksao sam u Palanci humanitarni meč. Sve humane akcije. A dokle planirate da se bavite profesionalno boksom? Pa da vam kažem, meni je otac umro u 63 godine. Pa nekako, tu smo svi. Tako da... U prevodu vi nećete u penziju, prevedite nam. Dakle, nema penzije, dokle budem na nogama, dotle ću boksa. Do 65. Ako doživim. Čekaj, niko na svetu nema ti. Nema, nijedan, ne. Ali da se beleže, moji mečevi se beleže. A govori se bez starca, nema udarca. Da li u boksu ili u seksu? Ovo je bilo bez komentara. A zašto bez komentara? A čekaj da vas pitam, a zašto ste rekli sada kada ste ušli, ja sam prvo slikar pa onda bokser, pored toga što... Ja sam počeo da slikam u 14 godina, 15, a boks od 22 i po 3. Ja sam se oženio pa sam počeo da boksujem u Čačku. Znači u Čačku sam ponikao i onda su me gledali onako kao slikara, kao odakle ovaj slikar, kao u boksu i... Malo su bili svi začuđeni i tako dalje. Osim tebe i Beneša, niko nije ni slikao, ni pisao pesme. Imao sam samostalna, imam puno nagrada. Ali mnogi žestoki momci naši su trenirali boks. I čak kad su otišli na zapad, oni su pokušavali da budu profesionalni bokseri. Evo, Ljuba Zemunac, koji je bio prijatelj Mate Parlova, sparing partner, meni je Parlov govorio o njemu, najviše voleo Ljubu Zemunca, koga je posjećivo i u zatvorima. I Ljuba Zemunac je pokušao u Nemačkoj da boksuje i onda bi ga oni prebili u ringu, a on bi sačekao na parkingu i u tom revanšu bi prebio. I on je govorio da on je prvak na parkingu, a na ringu možda izgubi. Jesi ti boksovo i na parkingu i u ringu? Pa, Boga mi, ja sam više boksovo u ringu. A 86. do 92. sam držao lokal, kafić u Smederskoj Palanci. Tako u to ludo vreme, znate kako je bilo, onda nisam imao neke velike perspektive, nije mi bio imperativ da budem neki veliki gazda, ali to vreme, ono ratno stanje i tako dalje, onda sam počeo da držim te ruskinje.
Pa ovo, ono, Boga mi, šta znam, i tu sam malo počeo da se tučem više. Ja sam počeo se kazno tučem ovako, inače nisam se tukao. Evo, recimo, meni je pričao legendarni šampion Jovan Đakova, da je jedan put Ljuba Zemunac došao kod njega i kaže, idemo u Pančevo. Kaže, šta ćemo u Pančevo? Ma kaže, čuo sam da su me neki ogovarali tamo. Kaže, Đale, mi mora tamo da se bijemo s 30 ljudi. I oni su otišli i prebili 30 ljudi u Pančevu. Jer je neko negde ogovarao Ljubu. Neko ogovara. Jeste, to je bio taj stari ponos tih ljudi. Ja sam recimo odrastao u Čačku i te čačanske legende, velika imena tih čačanske ulice, recimo moje, ja sam i dan danas sa njima izvredan prijatelj i vodim računa kad pričam sa njima da ne umro. Da, verujte mi, iako me oni obožavaju, ali ja vodim računa kako se izražavam prema njima. Šek, evo nedavno umro legenda u Čačku, Like, koji je bio prvak Pariza, koji je tu kao... Lake, Like, Čuma... Da, on je tukao i... Biska, legenda Čačka. I Bruna Sulaka. Sve znam, sve znam. I Stiva. I na kraju su oni pucali na njega i napravili od njega invalida. I evo, nedavno je umro u kolicima u Čačku. E sad, reci mi, ti si sticajem okolnosti kao teohranitelj koji je bio u Grčkoj od tih godina, upoznao Kristijana kad je bio na vrhuncu. Kristijan imao izvanrednu predispoziciju da bude i dobar sportista, da nije to što jeste. Ja ne ulazim u te, niti sam se bavio... Čekaj, on je duplo veći od tebe. Da, ja sam ga trenirao, trenirao je kod mene, pošto sam ja radio obezbeđenje kod jednog gazde, on je kod mene trenirao tamo u Grčkoj, a i kad je došao ovde i ovde smo se viđali... Jesi mogao Kristijana da nokautiraš? Pa ne, mislim, ipak je on. Imao je veliku perspektivu da bude... Stvarno dobar sportista, imao je mnogo jaku volju. Sad, životne okolnosti su ga odvele na drugu stranu. Verovatno vi to bolje znate. Ali što se tiče toga, imao je dobru perspektivu. Sad, znate kako ide. Sve ne može. Ili. Evo, imao je tu nesreću da je više od pola svog života proveo u zatvoru. Iako nije imao tih krivičnih dela koja bi ga poslao za više je... u zatvoru bio za verbalni delikt, jer volao da se hvali kako je veliki kriminalac. Dosta su ga i namestali drugi, da. Znači, nije baš ni on sve to koliko su ga i drugi namestali. Ajde, ko je, ajde, Kristijan. Verovatno da je tako. Ja kažem, ja ga znam iz sportske priče i iz sportskog duha. Znači, radio sam sa njim, trenirao sam ga jedno vreme. Znam ga kao vrsnog, mislim, sportistu koji voli da radi, voli da trenira. Sad ga nisam vidio, znači pre ovaj odlaska... Trenirao je i u zatvoru, ja sam ga posjećivao i u Zabeli. Dolazio je kod mene u Smederskoj Palanci, ja sam dolazio tu. Trenirao sam ga, radio sam malo kad imao te Ultimate Fight borbe. A trenutno sam dolazio kod ovog u Hotel Bali, kod Duleta, recimo. Ja sam često tamo kod njega i... I tamo isto su dolazili isto ti žestoki momci, dolaze na treninge i tako dalje. Njegovi drugari, njegovi prijatelji i tako. Ali kažem, evo, nisam ga vidio 8-9 godina. Vidio sam ga na televiziji zadnji put kod vas da je malo se opustio i to. Da su te godine... On mi je pričao da je trenirao u zatvoru, ali vidjet ćemo. Ali nije to. Ne može u zatvoru. I sad, može u zatvoru da se trenira? Pa može, ali to ne može. Nema taj... Nema toliko prostora, nema toliko... Može, ko ima volju. Volja je nešto najjače na sve. Mene volja ta drži. Pa dobro, shodno tome, vi sa toliko godina i dalje trenirate. Evo, najstariji profesionalni bokser. Kada će biti sledeći? Evo, kad očekujemo meč? Ja očekujem da me pozovu svakog trenutka kada se smiri ova situacija. Meni taj meč već visi, on je zakazan. Čekaj, ali tog mlađeg da prebiješ. Nemoj da on tebe... Sa Hrvatom boksujem. Čekaj, pa nećeš da pustiš da te pobedi. I pazi, ja imam... Makar bilo džabe. Čekaj, makar bilo džabe. Ti moraš da ga pobediš. Vi nemate... Nisam vam slike pokazao. Ja boksujem sve... Imam 71-72 kila. 76-78-80. Boksovao sam i u tešku kategoriju sa ovom kilažom. Jer mi verujete? Znači, sa 88 kilograma. I to sa vrsnim bokserima. Ali evo, ti ćeš
možda sići dole kod nas u Parove da se oprobaš sa Kristijanom. Mada ima on izazivača iz Kruševca. Znam, pratio sam vas, da, pratio sam vas. Hvala. Vidjet ćemo, nastavit ćemo. Evo, doći je Kristijan, nećemo ništa, nije prisutan. Da. Ali kad budete zajedno... Da, okej. Nema problema. Hvala najlepše. Ja mogu ništa, hvala i mama.